Dobrodošli još jednu emisiju Petra Nedeljkovića. Ova emisija je Pera igra Minecraft sa drugom. On se zove Luka i vidite ga u desnom uglu. Reci, pozdravi se. Ćao! Eto, to je moj drug Luka. Vidjeli ste nas i u prethodnim, imali smo i u prethodnim epizodama. Imali smo 2 epizode isto kako mi igramo Minecraft, ali ovo je nov deo. I pitate se odakle nam ovoliko stvari. To je, pošto smo mi odavno počeli da igramo, i plus, na početku imate besplatne stvari. Dobit ćete IP od ovog servera u opisu ili kako neko zove u deskripciji. Luka, šta ćemo prvo da radimo? Druže, nemoj to mene da pićeš. Prvo sam tu ja tebe to. Dobro. Ići ćemo u rudnik. Imaš li da mi daš još malo dijamante? Da. Daj, molim te. Ne. Molim te. Ne. Molim te, samo malo, da napravim čizme, aj molim te. Dobro, ja ću ti dam čizme, ali gvozdene. Ne bre, pa zato ti pitam da mi daš dijamante, ja već imam gvozdene. Ali enchantovani su. O brate, daj mi, molim te. Još malo dijamante, ništa takav. Evo ti dijamantske čizme. Evo, dolazi će. Evo, ovaj naš blizu stanak zove se Sonic. Nisi On im je na rekao serveru, on se zove, sam da ga nađem. Nisi im rekao da mogu da lete na serveru. A da, i možete da letite, ali to samo kucate, to ne da postanete admini, nego da, evo, ovo je skin mog druga Luke, a ako hoćete da planite, samo kucate /fly. Urad. Ali to ne daje za uvek. Evo, ja sad ne mogu da naći. Uski plan, nisi ga dao. Evo. A? Da, uski plan. Nisi. Daj, šta je ovo? Ne mogu da planetim nešto. Evo ga Sonic! Dobro, Eto ga Sonic! tek imam novi... A gdje ti je? Čekaj da ti Dobio kažem. uski plan. Ne. Tek imam novi tečni matematiku december. Uopšte mi nisi jasno. Uopšte mi nisi jasno kako... Kuđa ovom Soniku? Ne znam, će ga ubijem? Ješ. Pazi! Biga bre. Biga bre tog majmuna. Daj mi! Daj mi ga! Daj mi, daj. Amo da se ne slušaš. Nisam ja najbolj. Ha? Jao. Šta moj bre, zašto će mu bije bre? Ne znam, ako te samo pipne, ne možeš da bežiš, ja ga killam. Hvala Luka, hvala. Kući sam mu. Kako si ustao da zajebe? Ne, zatvorio si. Zatvori nam vrata. Evo je kuća od njega. Zatvori nam vrata. Otvori vrata, be. Ja. Idemo se. Sad krećemo u potragu za dijamantima. Iako ih ima mnogo, hoćemo više. Evo, Luka, gde si? Idemo u centru. Koliko još imaš dijamanta? Koliko imaš dijamanta? Ja, 64. Brate, kakav si sisi. Pa dao sam ti 24, šta ćeš? Ja ti još 2 da ti dam. A sa čim ti rekorduješ? Screen. Ja radim to s frapsom bre. Evo, ja krećem u Nije rudnik. fraps bre, koji ti đavo? Kaži ako te pipne neko. Može.
Evo, ovo je patika za rudnik. U rudnik idemo. U stvari, ja mislim da je ovo kanjon. Ja ću samo da enchantam stvari. Ja idem, ne mogu. Pa nije samo ti zadaci, ima i neki zadaci. Vidite, ovo je za sad. Ja sam išao ovdje i našao sam diamant. Samo 2. Ne, 5, 6. Će mi prihvatiš to platero? Pa nisi ni pasao. Zambi! Nešto kuću ću ovom. Ne razumijem. Pa da se vratiš opet u centar. Ovo. Da. Pa to ne mislim. A, Dobro, Hvati mi se tvoje mire, molim te. evo. Juri me kroz Adi. Dobro, idi u centar. Under. da. Prihvati mi. Ne možeš sluti. Evo smo na ovo vidio. Evo, To je za puta. Daj. Luka neće. Neće Zašto? neće P. Ali još kak ide?